Moj gost ovog jutra je šef stručnog štaba Crno-beli, gospodin Vladimir Mezović. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Evo sad se vidimo lepim povodom prolaskom u Ligu Evrope. Ajde ovako prvi utisci. Svakako lep osjećaj, pogotovo posle ovog turbulentnog perioda koji smo imali u prethodnom periodu, gde su mnogi posumnjali u vrednosti ovog tima Partizana. Međutim, mi smo ostali mirni, sa dosta pozitivne energije i sa dosta rada smo uspeli da prevaziđemo sve to i da uđemo ponovo u Ligu Evrope posle pauze prošle godine. Ove godine mlad tim, verovatno ove utakmice će im dobro doći za sticanje tog neophodnog iskustva. Kao što sam rekao, jer imamo dosta mladih igrača koji nisu osetili draž tih evropskih utakmica i posle jučerašnjeg žreba možemo da budemo zadovoljni i bit će to sve okej. Crno-beli je u probranom društvu, Inter, Nefči, Rubin. Protiv Intera svakako dve najlepše utakmice u grupi. Rubin Kazan dolazi iz jedne ozbiljne lige, ruske lige, isto tako veliki ispit. I onda ta utakmica protiv Nefčija, poznat je naš mentalitet da smo mi već te dve utakmice dobili. Neće biti lako, oni su izbacili najveće iznenađenje u evropskom fudbalu od prošle godine, tako da svi ulažu u fudbal i bit će zanimljivo, trudit ćemo se. Neće im biti lako protiv nas, pogotovo u Beogradu, ovde pred našom publikom, a trudit ćemo se da osvojimo što je više bodova moguće za Srbiju. Ja sam upravo to htjela da pitam, s obzirom da prvu utakmicu igrate već 20. septembra i igra se na domaćem terenu, tačnije u Beogradu. Da li je to prednost ili mana? Mislim da kad se dođe na ovaj nivo, da tu više nema nekakvih kalkulacija, da li je bitno prvu utakmicu igrati napolju, kući. Svakako da je najbitnije da se u takmičenje krene sa jednim pozitivnim rezultatom, sa dobrom igrom, a da li će to biti kući ili na strani, mislim da je sasvim svejedno. Poslednjih, pa da kažemo, mesec dana o Partizanu se pričalo nekako u vrlo negativnom kontekstu. Čak i posle ovog uspeha i ulaska u Evropu, opet su tu negde mišljenja podeljena i niko, naš je mentalitet prosto takav da niko neće da dođe da kaže bravo, svaka čast da imamo predstavnika u Evropi, nego se sad tu bave više nekim pričama da li je trebao da prođe Partizan, da li je trebao da prođe Crvena zvezda, ko je bio bolji. Kako vi reagujete na to? Ne reagujem, ne obraćam pažnju na te priče. Da li smo igrali dobro, da li smo igrali loše, da li smo mi imali jakog protivnika ili slabog protivnika, činjenica je jedna. Partizan je u Ligi Evrope ove godine ponovo jedini naš predstavnik. Kada sam rekao da je to veliki uspeh, jeste veliki uspeh za srpski fudbal. Ja ne mogu da se setim kada je posljednji put neki klub srpski bio u grupnoj fazi takmičenja, bilo u Ligi Evrope ili Ligi šampiona. Naravno, tu ne računam Partizan. Ne mogu da setim kada je Crvena zvezda bila posljednji put. Da li je neki drugi tim uopšte bio u tome. Prema tome, omalovažavati ovaj uspeh Partizana nije baš uputno i smešno je. A s druge strane, mi smo narod koji još uvijek slavi kosovski boj, da smo izgubili, tako da ne čudim ništa. Ono što sam mogla da primetim na ovoj utakmici da su navijači bili malo složniji nego u prethodnom nekom periodu. A tu možemo da pomenemo i taj apel Saše Ilića kao nosioca tima koji je uputio apel navijačima da svi daju srce i da stanu u svoj tim. Svakako, ja sam to i posle utakmice rekao da su navijači naš vetar u leđa i zahvalio se na podršci. To je normalno, oni su 12. igrač Partizana i tako treba i da bude. Drago mi je da je bila pozitivna atmosfera, dosta je bilo negacija do tada na našem stadionu, ali mislim da su naši navijači pokazali kako treba da se navija, kako može da se navija i bez bakljada i bez problema. Bodrili su naš tim sve vreme i kažem, sa njima je sve mnogo lakše. Ovo što ste pomenuli da je bilo pre toga i problema i to sve, onda moramo da pomenemo u tom kontekstu i Stefana Babovića koji je negde i zbog pritiska navijača se odlučio da Stefan Babović, koji je veliki partizanovac, da napusti klub. Stefanova pripadnost nikad nije bila sporna. Stefan je dete Partizana. On je tu maltene od svog rođenja i
Stefan je fenomenalno odradio ove pripreme i ja sam očekivao da on bude uz Sašu Ilića i Zvonka Vukića jedan od nosilaca ove ekipe Partizana. Međutim, Stefan Babović je ušao u jednu čudnu situaciju i on je izrazio želju da napusti Partizan, da ne bi ometao ostale igrače u razvoju i ja moram da mu se zahvalim na tome. Znam da je to bila teška odluka i želim mu svu sreću ovog sveta u Španiji. I mi mu želimo svu sreću. Sad, pošto vi stalno naglašavate da je ipak domaće prvenstvo prioritet, u 10 sati danas imate konferenciju, ali ajde ovako mi malo pre konferencije. Sutra utakmica sa OFK Beogradom. Težak ispit. Očekivanja su naravno da pobedite, pretpostavljamo. Da, to su uvek očekivanja. Neki su već i pobedili, to je sigurno. Ali s obzirom da je OFK u teškoj situaciji, 3 utakmice bez postignutog gola, mi posle jedne utakmice gde smo se i fizički i emotivno ispraznili, da li će biti nekih promjena u timu, to ćemo vidjeti, donećemo odluku posle današnjeg treninga. Još jedan ispit za naše igrače, sad prebacivati se sa evropskog na domaći kolosek uvek je bilo teško, ali ja verujem u generaciju Partizana, nadam se da su oni i pokazali su da su zdravi u glavi, da mogu oni to da urade, vidjet ću. Da li je na jučerašnjem treningu vladala ipak malo euforija zbog tog prolaska dalje ili su se igrači odmah prešaltali i skoncentrisali na domaće prvenstvo? Nije, mi smo, kažem, proslavili smo to posle utakmice u samoj slačionici. Igrači su dobili slobodno malo duže, da ipak je bio veliki naboj i trebao im je jedan ventil. Međutim, glavna proslava je ostavljena za sutra uveče. Ja se nadam posle jedne dobre igre i pobjede protiv OFK Beograda, jer će dobiti 2 dana slobodno. Neki igrači će, tačnije njih 11, će biti po raznoraznim selekcijama. Ovi ostali koji budu tu radit će, jer ovo je posle dužeg vremena prva nedelja gdje ćemo imati i prostora za rad. Tako da, vidjet ćemo. Sve će biti u redu. Ništa, ja vam se zahvaljujem na gostovanju. Želim vam uspeh sutra. Želim vam uspeh da odgledamo 6 dobrih evropskih utakmica, pa se onda nadam se vidimo i drugom prilikom, jer zašto da nema. Nikad se ne zna kako će se sve završiti. Hvala.